Hello ljudi, dobrodošli si u još jedan moj novi video. Zdravo dragi moji, dragi naslovu. Moje. Danas sam opet snijem video sa ovom kokoškom. Šalim se, inače osim si kada mama i ja 500 godina nismo snimali video zajedno, zapravo ukolom svakom video smo zajedno. Nabalo je prst tamo da se ja ne vidim. Vidiš se, ama to je nisam nadal. Ljudi, upravo sam konstatovala kako se Lajna kola cijela pokakjena. Ljudi, molim vas, znači, samo želim da komentarišemo ovo, ali što bi se reklo, to je sreća u životu. Moram da sreća je što krava ne leti, neče ovi guvanci bilo mnogo na veći. Na 12. tipa rođendan me isto postrela ptica, ali ne po glavi, nego na ranac. Kad sam bila u školi i cijela ta godina je bila prelepa, tako da se iskreno nadam da je ovo isto neki znak od Boga ptice, koga god, i da će cijela ova godina biti savršena. Danas idemo u Mac da jedemo i danas će nam raditi... Ne, samo Mac objasni lepo. Danas idemo u neke restorane... Koji imaju drive-thru, to je bitno. Koji imaju drive-thru i pravit ćemo se da nikada nismo jeli u tim restoranima i tražit ćemo od radnika da nam oni preporuče šta je najbolje da jedemo tamo. A šta ćemo ako budu tipa radnici koji smo mi već jeli? Pa, neće nas čuti na ono, neće nas vidjeti na onaj, kako se zove, mikrofon. Blam. Tako da idemo da glumimo mentole koji nikad nisu jeli u Meku i strašno, kako se, bili su možda to pametni ljudi, zapravo nisu mentoli. Znači, blamiranje na kvadrat, bukvalno kao i obično, zapravo ne znam se sad pravim kod je to odjednom. A danas je onaj dan kada, znate, to je tako je nešto u vazduhu, da sve vrijeme se vrti u glavi, suze vam oči, znači stvarno će ljudi misliti svakako da nisam normalna kad budem tamo pogledala s ovakim očima. U svakom slučaju idemo da jedemo naš prvi obrok za danas. Vidimo se. Hvala, drugo ime Blam, stigle. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, nikada nisam jela u Meku i došla sam ovdje prvi put, me zanima šta biste molili da mi preporučite da jedem. Ja sam tu još jedna osoba je sa mnom, tako da sam imate jela. Imate ovaj nov burger, tasty bacon, ono vam je jako ukusan, možete u obroku da ga kupite, imate ostale burgere ako hoćete nešto od većeg, tipa grand duple cheese bacon ili ovako bacon, tasty chicken, imate i ljudskasti, taj sa ljudskastom papričicom, takav isti burger. Pa preporučite nam eto jednu tu stvar, jednu od tih burgera, za dve osobe. Svaku, mislim... Dobro, hoćete u obroku da vam bude i piće dobijete i pomfrit. Pa može. Hoćete za dve osobe ili samo za vas? Za dve osobe. Za dve, dobro. Hoćete da probajte ovaj rajbrasti krompir? Može. Piće da budu Coca-Cola? Jedna Coca-Cola, jedna voda, ako može da bude voda. Možete do sledećeg prozora, 1420. Hvala. Vidiš, Laja, nisi iznenadila. Učinu nam najizgublje sve dala, nikad je ovdje. Eto vidiš, znači fora je kod nas u stvari da ti ponude najizgublje, razumeš? Da ti uvole sve što mogu. E, dolazio mi sada i uzimamo, zapravo nismo uzeli hranu, nego plaćamo i sad dolazite vi na sljedeći tu prozor da vam, ili vam daju hranu i vam kažu da idete na sljedeći prozor da je sačekate. I ono čovjek koga znamo, već čovjek bio u svim našim mogućim... I kaže čovjek meni, Ćao, hoćete da se slikamo, Ćao. Pa neće da se slikamo. Evo kad su nas djeca ugledala. Može, dođite ovdje. Prelepo, i u svakom slučaju kaže nama čovjek, krene da nam je objašnjeno za hranu i sjeti se da nas zna da se već mi ovdje družimo svakog dana i kaže nam, nego gdje ste, kako ste, šta ima, reko, evo, bit ćete ovdje. Koliko puta ćete da prođete ovdje danas? Hit. Tako da moramo da menjamo pod hitnu lokaciju, ali dobro, na prozoru nisu znali, tako da su nam definitivno naručili, tačnije, preporučili ono što su htjeli. Tačnije, ono što su htjeli da nam uvale, najskuplje. Gledaj, djeca što su pobjegli, evo i djeca. Ljudi, hoćete da se slikate sa mnom ili ne? Stvarno da... Ja ne mogu. Čekajte. Ko će da bude u videu? Eto ga. Čekaj. Djeca pravi se čekušu kod Meka. Eto ga. Moja sestra je pravi fanpage u vama, zove se Sara Leja fanpage. Stvarno, da. Prelepo, hvala i mnogo. Ti... Pozdravi Seku. Je li ovo neki rođendan u Meku pa se svi okupili? A mogu ja da se družim sa vama? I pobeže, neće da se druži. Neće to Laura da se druži. Šta da vam kažem, oni misle da sam ja vjerojatno previše ono, detinja sam za njih, oni imaju neke svoje teme, razumete? Ne, nego se toliko blamiraš da djece beže od tebe. I to je također jedna velika istina. Samo čekam da mi se razmaže cijelo ovo oko, znači plačem u celom videu. To sam se rasplakala u sreće kad sam vidjela ljude koji me prate. Oće li ova hrana? E, znači, trebalo je bukvalno da je kažem, sestro, bila sam u Meku, ne mi daješ ovo što se čeka 3 dana, brate. Ako kad budemo došli sljedeći put, mi opet uvala ovo, ja ću ne kažem neću. Ne, moramo da menjamo Mac tamo gdje nas ne znaju. Evo, tu nam je kesa. Što je najjače od svega, ja zapravo zaista nikada u sobom... Čekaj, ne znam, došli fokus u drugu krivini, sam sve će mi poispada. Kao onda tebi pljeskavice u kolima. Što je najjače od svega, ja zaista nikada u životu nisam probala taj tasty burger. Imamo komunalna policija, gasi tu kao. Leo, ugledala komunalci i natrala u istočnu kameru. Kako veze imaju komunalci s tim što ja snimam? Ja ne vozim. Svakako ne. Otuda ja i u kolima. Ljudi, samo da vam kažem, vidite kako mi dajemo dobar primjer, za razliku od mnogih drugih influencera.
frizerki. Ona vodi mamu. Ona vodi mamu da je snima, a ne kačimo kameru, tako da nikako ne valja da se snimate i da blavite u kameru dok vozite, zaista. Ali Lašta ima fobiju od komunalaca. Stvarno, iako da su me stvarno uhapsili zbog bus. Majke mi. Kulturiška moja. Čovek, hvala mu puno. Idemo. Zaboraviti. Sad trebam da stavim na sredu, da pitam, imate vi ćerku da se slikam ja sa vama, pa da ih pokušam. To ti kažeš. E, ljudi, ovako. Dakle, stigli smo sa nekom kući. Sad ćemo da jedemo i rekla sam da ja stvarno bukvalno nikad u životu nisam probala, tako da ja čekam. Zadnji sam čak i ovaj kao krompir. Nije običan krompir. Ja neče nisam fan ovolikih burgera, zato što nikad ne znam kako da ih jedem i cijela se ispriljam. O, dobro, vidjet će vam valje dobar, što je ovo se ispada iz njega. Jo, koliko je ovo, mama. Inače, došli smo kući, odmah vam kažem da bi to pojeli, što ste nam preporučili, da možemo da operemo ruke. Zašto? Zato što, bre, ide ova viruščina tu, tiže u Srbiju. Kakav je? Dobar je. Da ima šta se ima unutra. Ne vjerujem ovi paradajz, nisam fan paradajza u burgeru, ali je... Ali super. I uzeli smo ovaj krompir, taj su nam preporučili ove rebrasti. Vidjet ćemo kakav je. Znači, dopada ti se? Dopada mi se života. Super. Možete ljudi ovo da jedete. Hello ljudi, evo me upravo u kolima. Dolazi i mama. Znači, snijemo u novom danu, jer juče kada smo pojeli Mac više nismo ni izlazili nigdje, niti smo bijeli bilo šta, jer je onaj burger bio baš sit. To je naravno i koliko sa nama. I u svakom slučaju idemo sada u KFC, jedan jedini drive-thru koji postoji u Beogradu. To je neki nadi, eto čisto one koje zanima, tako da vas ljubim i vidit ćemo šta će nam tamo preporučiti. Dobar dan, prvi put smo u KFC-u, pa šta biste mogli da nam preporučite da jedemo za dve osobe? Hvala. Samo sekund. Da li rade, oni pitaju? Hoćete neki sendvič ili možda samo pileće meso? Pa šta mislite da je bolje? Ljuto ili blago? Ljuto. Pa imamo na primjer kofice od 15 krila ili 15 tripsa ili 11. To su sve kofice za dve osobe. Pa može 15. 15 krilaca, da. Važi. A recite mi, jel može neki, vidim ovdje neki pomfrit u 100, tako nešto? Uz 15 krilaca ide dva manje pomfrit. Aha, a neki sosevi, jel to isto možemo da biramo? Oni se doplaćaju posebno, imamo ketchup, majonez, chili, barbecue, slatko kiseli. Šta nam preporučujete? Šta nam preporučujete vi? U 100? Pa možda barbecue. Pa dobro, neka budu onda, koliko nam je dovoljno tih soseva? Pa imate 3 za 120, a 1 je 50. Pa neka bude 3 onda. Ovo sfrenjište dahće ovdje, to je koko. Što je čujeti non stop. E, a šta je ovdje dečko bilo? On ne zna šta će ti preporučiti, čemu je pojenta? Znači on se jako zbunio, njemu je bukvalno ništa. On se pogubio. Znači teo da da otkaz, teo da ode. Napusti radno mesto. Znači bukvalno, da, u fazonu je, pa ne znam, ja sam kao ona žena iz Meka što nam je dala ono najskuplje, razumeš, plati, lepo jedi, novo, ovo. Pa evo ti kad si glupa pa ne znaš šta ovdje ima. Evo ti, a ne ovaj, znači on jadan, ne znam kao, mogu da kažem, ovdje se prvi put u životu blamiramo. Tako da je to dobro, zapravo sad uopšte ne blamiramo. Ali moram da ti otkrim još jednu stvar, ovo ćemo mi da jedemo, ali moramo tati nešto da odnesemo, tako da ćemo napraviti još jedan krug okolo. Samo da kažem jednu vrlo bitnu stvar, da ovaj KFC je jedini, inače drive-thru KFC u Beogradu. Videla sam da se otvara novi, ali ovo je jedini za sada. Iskreno, nikada gori drive thru u smislu toga da ne možete da radite apsolutno desilo. I samo da vam kažem. Preko pumpe cijele morate da prolazite, jezivo je, baš je katastrofa. Nismo snimili uopšte dolazak zato što smo bili zbunjeni jer smo jedva našli. I sad, pošto stvarno treba još jedan krug da napravimo, da bi uzeli zaista ovaj, poneli tati šta želi da jede, pošto on ne igra s nama ovaj, glupe igre, ovaj, pokazat ćemo vam koliko zapravo ne postoji ni jedan znak, koliko nemate pojma gdje znači, da skrenete ništa. I da nismo slučajno znali da ovdje zaista postoji drive-thru, znači ne bi u životu ovo našli, niti bi nekome palo na pamet da ovdje to postoji. Pa mislim da sam okolo, tako da ne, sad ćemo da vam snimimo. Sad ćemo morati još jedan krug svojih tata. Da. Ljudi, mi smo krenuli, ali ne znamo gdje treba da pokupimo ono što treba da jedemo. Ovo je vrlo zbunjujuće, sad se vraćamo u request, zapitamo dečka, izvini, a gdje ćemo da dobijemo našu koficu? Da li ćete mi uopšte dati? Ili je ovo neka šala? Aha, ovdje. Ovdje uzijemo, izvini, mi smo otišli na sledeći, okej, hvala. Mi smo ladno otišli bez kofice, ali ja... Joj, ti namadno, ništa nije rekao kao... Ne, ona se pustio, pa šta, pojao bi našu koficu. Ona je pustio da mi je otišli. Pojao bi našu koficu. Pazi da ne pokupimo ove znakove tu. Nećemo, brate, nisam toliko ludaj. Kako bre? Gdje ti jezik, ušao ti jezik u kadar. E, sad ljudi, gledajte vi ovo. Znači, vi ovdje treba da uđete, gdje ne postoji nijedan znak. Ne, tu se izlazi, mama. Aha, izvini. Nego moraš ići ovdje. Evo, ovo je cijela ona tablica tamo mala što stoji, koju nema šanse vidite. Ne ulazi se ni tu, ulazi se od ozgo namo pa se kružio. Od ozgo, dobro. I onda idemo sve oko ove benzinske pumpe, znači šale nema da vi provalite da je ovdje neki trup. Sve sad kupamo za tatu. I evo nas sad smo ovdje. Kaže, Lea, mi snijemo neki video, on dečko nije čuo za YouTube. Čovjek mene gleda u fazonu, čekaj, pa ti nisi bila u KFC-u kako si sad poručila neke stvari. A ja sam u fazonu,
snima neki video, on kao nije čuo, rekao ništa, ništa bolje ni da ne znaš. Teško je za objasniti zašto ovo radimo. Mislim, kako nekome da objasniš, ja se vama ovde pravim da nisam bila, pa eto vi mi preporučite. Kažeš, ja sam glupa, Lea. Poverovat ću ti, znaš. Kakalo moje, kakalo moje. Pa desi ti, pa desi, evo te vide. Sad smo kupili da ručkimo. Kupili smo da ručkimo pomfrit i jedno mesce. Šta koki najviše voli, pomfrit ili mesce? Šta će da ludski moj koki? Šta će da ludski moj koki, moj lepotica? Šta će da ludski ona? Kaki sam. Nećemo smeti da idemo kolima, što moramo da idemo kući da se oribamo. Situacija je takva, kako ćeš ti da se ribaš? Ej ljudi, upravo smo seli da jedemo, tu su pomfriti, tu je ovo krilca što nam je dao, barbecue sosevi i ovo što je tata naručio za njega. I sad ćemo da uzemo delimo, samo sam da vam pokažem kako sve izgleda. Ona idiota jedna. Evo smo ona i ja, krenuli smo u noći život kao dva vampira. Gledaj, gde smo pošli? Dobro, mogu da ti upalim. Idemo ovaj, kako se zove, idemo da, bože na što ličimo na ovom svetlu. Idemo sad u novi Mac gde nas ne poznaju, da pitamo ljude šta će da nam preporuči. Sad ćemo da uporedimo da li će u oba Maca da nam preporuči istu stvar ili će da nam preporuče različite stvari. I idemo u Mac zato što smo već probali i drugi drive-thru koji imamo, to je KFC, ovo je jedini drive-thru. Inače da, hoću da vam kažem nešto. Jer nismo u Americi nego smo u Srbiji gde imaju samo dva drive-thru. Tako je. Inače samo da vam kažem da u danas su, toliko sam bila ljuta da na kraju nismo ni snimili KFC u onom što smo bili, znači taj drive-thru. Dobro, su nam dali, gledaj, sad ću da te puknemo kao pandreknem kamerom po glavi. Su nam dali, tačnije nisu mi dali, tražili smo obrok, nisu mi dali Pepsi, uopšte mi nisu spakovali Pepsi. Tako da ljudi moji, definitivno, ovo mi je milioniti put da sam se uverila da sve što naručite morate da proverite da li vam je u kesi. Jer u velikom broju slučajeva nećete dobiti ono što ste naručili. Apsolutno se slažem. Znači, toliko sam bila besna da me nije mrzelo, a daleko nam je, vratila bi se ponovo tamo, majke mi da ga pitam gde mi je Pepsi. Mislim, nije da mi je ono stalo bilo da Pepsi je mogo da preživim bez toga, ali prosto nema smisla. Četvrto platila sam. Tako da, eto, to je to. Sad ćemo da vidimo, znači, kad stignemo tamo šta se dešava. I ovaj, tako imat ćemo vrlo zanimljive videe od kuće ovih dana. Pišite nam šta biste volili da gledate, šta da snimamo. Mogućnosti su nam ograničene, svaki dan sve manje i manje. I eto, tako le. E, ljudi, jesu nam ograničene, s druge strane, mama i ja smo danas pričale baš o tome kako nekada su se videi isključivo i snimali samo kod kuće, nisu postali videi napolju i bili ste prezadovoljni sa time, a onda je počela era tih videa gde morate da obiđete ceo grad Beograd ili tako već nešto da biste napravili video koje će imati ono puno pregleda, ali, nažalost, situacija je trenutno takva da morate se zadovoljiti svojim videima kod kuće, šalim se, ali stvarno, svakako mislim da je bolje da budete što više kod kuće, da bi se ovo što pre završilo i da biste što pre imali videe sa napolja, jer ukoliko ne budete bili kod kuće i mirni i sve, ova situacija može da potraje i do godinu dana, da vam stvarno ne treba. Tako da, budite kod kuće, peace i gledajte moje videe od kuće. Eto, vidimo se znači sad kod Meka. Ovako, prvi put smo u McDonald'su pa vi smo hteli da nas pitamo šta biste to mogli da nam predložite da jedemo. Šta biste to mogli da nam predložite da jedemo? Za dvije osobe. Za dvije osobe. Puno gladni. Nismo puno gladni, nismo. Pa onda tipa duple cheese, Big Mac. Ako su puno gladni, onda ovi veći sandviče, Big Tasty Bacon. Nismo puno gladni, onako malo nešto da prezaloga ima za večeru. Hoćete duple cheese? Za dvije osobe su pitaju, možda da dva ta duple cheeseburgera. Dobro. Sok, sladole, shake, pita, kolači. Pita, šta nam preporučujete? Pa šta nam preporučujete od toga? Slatko, pa kolači su najbolji. Pa može slatko, koji kolači? Čokoladni ili voćni? Čokoladni. Ima moca. Kako? Karamela. Kolač sa bademom i kikirikijem, čokoladna kocka. Šta je najbolji pita? I cheesecake čokolada. Pa šta mislite, šta je od toga najbolje? Evo, mi vas slušamo. Hoćete jedan moca i jednu čokoladnu kocku? Može. Dobro. Eto, to nek bude to. Hvala vam puno. Da, izjavu za štampu i novine. Mislim, čuli ste vi već ovo, samo moramo da prokomentarišemo ovu situaciju upravo. Kažem ja, znači, pita ona koliko se gladi, kažem ponovno malo da prezalogajemo. Ona mi kaže, pa onda dupli cheeseburger ili Big Mac. Sestro, ja jedem dupli cheeseburger i Big Mac, znači kada sam ono vrh gladna, glupam, ne znam, neko je kaže da prezalogujem u Macu, jer mu rekla uzmi mali pomfrit, eventualno neki sos uz to i pitu, brate, i završi priču. A ne, kaže mi dupli cheeseburger, znači ja to pojedem kada hoću da umrem od gladi. To je bila samo poenta mog. Ja ne, ja kad hoću da, kad sam mnogo gladna, kad hoću da se najedem, ja pojedem Big Mac, pojedem Tasty, pojedem pomfrit, pojedem
pitu, šta još pojedem lepo? Pojedem sira, pojedem sve što ima na meniju. Tako da ova žena je moj čovjek u stvari, a lepo što je mali Miša ne jede manje od mene. Nije, nego ovaj u Meku su bre, kako se kaže, obučeni da ti vidi gde sam ja otišla. Ti uzmu pare, Laja, inače ljudi, Laja je pošla u naš stari stan, samo da vam pokažem. Laja je krenula u naš stari stan, sad moramo polukružno. Ja ne verujem, Laja, da li je moguće? Inače, samo što sam rekla da ostajem kod kuće i to skapirala sam da mi ova probna vozačka dozvola ističe za tipa 5 dana i da ću morati da idem tamo u policiju, SUP, MUP, da izvadim novu vozačku. To, evo. Ističe mi života, mi sad za par dana sam imala polaganje 30. marta, tako da ću morati 4. aprila. 4. mislič, aprila. Poenta priče, morat ću da idem u SUP MUP tamo da imam je 1000 ljudi i fazovno otići ću, znači života mi u onom plastičnom odelu cijela sa maskom preko face. Kao ona žena danas što se slikali u GSP-u što je stavila flašu preko glave, znaš? Nabila je glavu u flašu neku, da, i uvukla je tu flašu u neku kabanicu, tako ću ja da odem tamo i da me slikaju tamo za vozačku, sve sa tim na faci i sve. Morat ću da skinem masku da me slikaju, jebote, kako ću. Baš kritično. Kritično, znači šanse nema, ne znam stvarno. A ne mogu da vozim. Ali Lada, si krenula da voziš u stari star, ja ne mogu da vozim. Šta ti je navika života? Tako da taj ljudi je. Ljudi, vidimo se kući kada se dezinfikujemo, operemo ruke i stvari, smo dirali parice, kartice i te stvari. Inače ovako, prvo kad smo došli kući smo dezinfikovali alkohol moje telefone, moram da vam kažem. Znači ne znam dok li ćemo ovako panično se ponašati i da li je to uopšte panično ili je to zapravo, vi svi tako trebali se ponašaju, ne znam šta da vam kažem. Ovo je sve novo za nas i nažalost se dešava. Ali evo ga McDonald's, Le je upravo krenula da jede. Kakav je cheeseburger? Dupli. To. Neće, moram da kažem da je moje omiljeno... A šta nam nisu ponudili neko piće? Ipak su loši u tom nuđenju. Neće mi ja rekao da nisu puno gladne. Dobro, ali možda smo žedni, dok kako sad moje dedemo nas ovo. Moje omiljeno jelo iz McDonald'sa je dupli ili triple cheeseburger. Uglavnom sad kako se zove Lea, jedemo nas ovo, to sam tela da ti kažem. Sipala sam se i vodu. Sad ću ja ljudi da jedem, moram prvo da operem ruke jer sam dirala ovu kameru. Ko se svuka da smuca. Pogledajte kolače što su lepi. Pogledajte ovo kako je lepo, mnogo su lepi. Idemo da klopamo, pa ćemo poslije da se javimo kad završimo večericu. Hello ljudi, samo vam se javljam da odijem ovaj video jer ga upravo editujem i istog tog trenutka ovaj video i ide na kanal. Samo jedna stvar koju sam htjela da kažem, jako bitna za ovaj video jeste da je on sniman pre nego što je uvedeno vanredno stanje i pre nego što je generalno krenula cijela frka oko korone kod nas, snimljeno još prošle nedjelje. Tako da iz tog razloga smo i dalje kupovali u restoranima, da ne bude poslije pitanja zašto, na primjer, idemo u restoran ili tako nešto. Znam da je dostava i dalje dozvoljena i da vi dalje možete drive-thru hranu da uzmete. Znam da prije do restoranice sada rade do 8 uveče svaki dan, ali generalno ja sam neko koja nije za to da se sada izlazi iz kuće, nisam za to da se ide po restoranima nikako. Naravno, svako bira na kraju dana šta će da radi, ali hajde da se strpimo, hajde da prebrodimo ovu situaciju najbolje što možemo, da traje što kraće. Jednostavno, ako se sada strpimo, ako svi budemo bili kod kuće, virus ni neće moći da se širi i zaustavi. Će se pandemija, nije više ni epidemija, tako da ukoliko budemo izlazili i ne budemo poštovali sve te neke stvari, samo će se ovaj period ceo produžavati i ko zna koliko će trajati. Tako da eto ljudi, ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu, mislim da vas već u sljedećeg videa, s obzirom da nemam više videa iz Napolja, čekaj video od kuće, tako da mi obavezno pišite u komentarima šta biste to još voljeli da gledate i ja vas ljubim puno i subscribeujte se obavezno na kanal. Ćao!